Hvala predsjednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, da nam se obrati. Predsjedniče, izvolite. Poštovana gospođo Krišto, dragi Dragane, poštovani prijatelji, uvaženi novinari, veoma sam srećan na to kad ja kažem da sam srećan, kako to izgleda. A stvarno sam srećan zato što mislim da ovo od velikog značaja stvar za Mostar i Beograd, za Bosnu i Hercegovinu, za Srbiju i za povezivanje svih naših naroda. Kada to kažem, želim običnim ljudima, običnom narodu da kažem, svima koji žive i u Beogradu i u Mostaru, ali i drugde u Srbiji i Bosni i Hercegovini, da povratna karta Beograd-Mostar avionom koji leti 40 minuta ima 108 mesta u tom avionu koji će da leti 3 puta nedeljno, a mi verujemo da će doći trenutak kada će da leti i 7 puta nedeljno. Dakle, ta karta, cena karte, biće vrlo pristupačna. 104 evra je povratna karta, dakle, ne postoji automobil koji možete da idete, a da potrošite manje, a da ne kažem da će tu štedeti nekih 12 do 13 sati svakako puta. Istovremeno, mislim da je to nešto što, osim ovog praktičnog značaja za sve ljude, da će dodatno da povezuje naše poslovne zajednice, da će sve više biznis partnera da bude iz Mostara u Beogradu i iz Beograda u Mostaru, naravno. I zato sam zadovoljan što ćemo još jednom prisustvovati velikom sajmu privrede koji se održava ovde u Mostaru. Prosto, to je za nas izuzetno važan događaj. Čestitam organizatorima, čestitam našim prijateljima na tome što tu tradiciju održavaju i čuvaju. A mi u duhu partnerskih odnosa ćemo nastaviti da razvijamo saradnju i mislim da je od posebnog značaja to da ovde, rekao sam to malo pre i Mariju i Veliboru, počinju sa malim stvarima i predsednici vlade. Dakle, ljudi počinju sa malim stvarima i mislite, prošao je još jedan dan, to je neki događaj. Ne znam da vas podsjetim, pre 10 godina, kada smo mi de facto osnivali Air Srbiju, bio običan događaj. Došli novinari, rekli, šta priča ovaj tu, kakva je Air Srbija, ko će tim da leti, izmišljaju, da nam objasne kako ukidaju JAT, nikad neće ništa od toga da naprave. Samo znate, 2023. godine samo Air Srbija je prevezla 4.200.000 putnika. Ove godine očekujemo da imamo više od 5 miliona putnika samo Air Srbija, a samo Beograd da pređe 10 miliona putnika. Samo da to imate u vidu, a krenulo je mnogo drugačije, krenulo je sa minimalnim ili nikakvim očekivanjima. Ja unapred mogu da vam kažem da sam siguran da će ova linija da napravi ogroman uspeh. Hvala na angažmanu, hvala na tome što ste imali viziju, što ste dovoljno mudrost imali da znate koliko to znači za Mostar, za vaš, da se ne naljutite, kanton i, ako sam to dobro rekao, dakle, i za čitavu Bosnu i Hercegovinu, kao što to znači za Beograd i za Srbiju. Mnogo znači za nas. I sad, moje da pozovem i građane Srbije, odavde im je blizu da posete i svoje porodice i familije, uglavnom u istočnoj Hercegovini, od Nevesinja, Berkovića, Ljubinja, Trebinja, Gackog, Bileće, svih mesta, ali bih ja voleo da upoznaju i zapadni deo Hercegovine, da i ovu dolinu Neretve upoznaju, dakle, od Jablanice, Konjice, naravno i Široki, Čitluk, Čapljinu, Posušje, Ljubuški, sva druga mesta, pa gore do Livna, Tomislavgrada. Sa Tomislavgrada ili Duvno, Borjana? Tomislavgrada. Ne, Tomislavgrada. Otkud zna više, to se menja kroz istoriju. E, i kod nas i kod vas, e. Stručnjaci smo samo da nešto promenimo, nismo uvijek da nešto izgradimo, ali dobro, ide i to na bolje. U svakom slučaju verujem da je to izuzetna prilika ne samo za turizam, već i za mnogo više posla koje ćemo da napravimo. Ponosan sam na činjenicu da smo ovaj dogovor napravili pre nekoliko meseci i da smo dogovor i rokove poštovali. Borjana, veoma mi je važno. Hoću, Dragane, tebi da se zahvalim na izuzetnom gostoprimstvu, na tome što si uvek vodio računa i da se ne pravim ja blesa, sad mi kao persiramo jedan drugom, ne persiramo već 10 godina. Dakle,
Hvala na svemu, hvala na gostoprimstvu, hvala na tome što se ovde osjećamo kao kod svoje kuće, kao što i tebi, Borjani, i svim drugim našim gostima želimo da kad god dođete u Beograd, Novi Sad, bilo koji drugi grad, da se osjećate kao kod svoje kuće. Verujem da ću i lično da koristim sa porodicom ovu liniju i mnogo toga bih želeo da vidim, mnogo toga novog da saznam, da naučim i uveren sam da ste napravili dobar posao. I hvala danas na divnom dočeku, znaćemo da uzvratimo, a i radujem se susretima i sa drugim našim partnerima i sa premijerom Plenkovićem. Mene čeka i naš najvažniji partner u prethodnim godinama, Miroslav Lajčak. Mogu da mislim kako se on meni raduje, taman koliko i ja njemu, tako da vam to uvek ne isto dođe. Da vam kažem nešto, to što sam ja u stanju da izgovorim, to drugi nisu i neće. Ali ja govorim ono što mislim, a i znam da i on misli to isto. Tako da mi se osmehnemo kad vidimo jedan drugoga, šta mislimo u sebi, to je već druga stvar. Tako da večeras je tamo pet reka ima, Radobolja, Buna, Bunica, Jasenica i Neretva u Mostaru. Evo nešto sam naučio brzo od Dragana, mi na Radobolju idemo večeras i bit će dobro veče, sutra ću, ako bude pristojno vreme, da skoknem do Bileće, tamo su nekih problema imali da pomognemo to malo našem narodu i onda se vraćamo ovde na sajam. Sve najbolje vam želim, izvini Borjana što sam ovoliko smorio i što sam ovoliko govorio, sve najbolje vam želim i hvala na izuzetnom dočeku. Sve najbolje, živimo.